Uhapšeni su iz Šida, Niša, Leskovca, Beograda, Obrenovca, Paraćina, Svilajnca i Babušnice. Za njih se sumnja da su u periodu od 1. avgusta 2011. do 31. maja 2012. godine sačinili falsifikovanu dokumentaciju za nabavljanje lož ulja, koje su preimenovali i prodavali kao Evrodizel i Dizel D2. Tako su oštetili budžet Republike Srbije za iznos od oko 3,5 miliona dinara. Oni će uz krivične prijave biti privedeni nadležnom sudu. A u našem gradu policija je uhapsila Ž.J. iz Rumenke, koji je osumnjičen da je počinio 16 razbojništava. Sumnja se da je pljačkao prodavnice uz pretnju oružjem. Kako je navedeno u saopštenju koje smo dobili, određena mu je mera zadržavanja do 48 sati, a saslušat će ga istražni sudija Osnovnog suda.